Nešto u ovakvom stilu izložbe zaista uvek pobude veliku pažnju. Imali smo par takvih izložbi, naravno gostujućih, ali meni je posebno zadovoljstvo da to sarađujemo sa muzejem Ponišaljem. Inače, galerija sarađuje sa svim institucijama u kulturi grada, kako sa arhivom, sa bibliotekom, eto sada muzej, i to nam je, mislim da tako i treba da bude. A ova postavka će biti posebno interesantna u narednim danima, s obzirom da mnogi će se prepoznati u ovim fotografijama, u nošnji, u svemu onome što je u stvari naša tradicija, nešto iz čega smo svi mi potekli i što će naravno biti potrebno u daljim generacijama da pokažemo u stvari kakvi su naši koreni. Da nije samo u pitanju ukačkavar, pegla na kobasice, čilim i tako dalje, tradicionalne neke vrednosti, nego dakle i nošnja.